pozdravimo, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam spremila još jedan back to school video i mislila sam da ih ne radim, ali nekako odlučila sam da iskoristim ovu sezonu jer kao jednom je back to school sezona, hajde da snimim što više videa na tu temu i jako mi je neudobno, as you can see. U današnjem videu ću se potruditi da vam pomognem da se pripremite za novu školsku godinu. Da li ste osnovna, srednja ili fakultet, nije bitno, potrudit ću se da vam dam neke fore i trikove i ovo nije ništa što vi ne znate, ali čisto da vam napomenem i da vas možda podsjetim na neke stvari ili motivišem. Tako da, da ne dužim, hajde da krenemo jer mi je jako neudobno, imat ću modricu. Pozdrav! Prva stvar jeste da organizujete raspored spavanja na vrijeme, tj. Da krenete da se budite što ranije i ranije dok je letnji raspust. Prosto mislim da smo svi navikli da spavamo malo duže kada je leto i sada je vrijeme da se vratimo na školsko zvono, što bi se reklo, tako da navite par dana pre škole sat na 7-8 ujutru i tako će vam biti mnogo lakše da se budite kada zapravo krene škola, također i kada su vikendi, iskoristite to da krenete da se budite ranije jer će vam prosto biti lakše. Kao što vidite na ekranu, novi planer, nova motivacija, bukvalno to. Ja kada kupim novi planer, toliko sam motivisana da obavljam sve obaveze i da bukvalno budem najvrednija osoba ikada, tako da kupite novi planer za novu školsku godinu, to će vam pomoći da budete mnogo produktivniji. Postoje mnoge vrste planera, vi samo treba da pronađete koja vrsta najbolje odgovara vama. Ja volim onaj koji nije numerisan i koji je onako simple, ima celu stranu za jedan dan, ali imate i manje i veće planere i komplikovanije, jednostavnije, tako da samo pronađite šta vam odgovara. Ok, svi znamo da zbog korone nismo išli dugo u školu i možda se neko gradivo zaboravilo i malo smo onako pauzirali u učenju jer realno nismo toliko aktivno učili kao dok smo išli redom u školu. Tako da savjetujem da se preslišate malo pre samog početka školske godine jer ćete imati i više samopouzdanja na časovima i vi ćete se osjećati bolje, tako da obavezno se preslišajte za back to school. Jedan veliki savjet jeste da postavite svoje ciljeve. Iskreno, to mislim da je super da se radi i u životu generalno, jer ako imate ciljeve, lakše ćete napraviti plan kako da ih ostvarite i bit ćete mnogo bolji, imat ćete mnogo bolje rezultate, tako da napravite neke ciljeve koji su realni. Ne morate vi sada da kažete, e, imat ću sve petice ove školske godine, nego prosto neki onako realni ciljevi i nešto što će vas zadovoljiti, a opet da bude realno i da može da se postigne. Uvijek na početku školske godine imamo najviše motivacije za sve, tako da savjetujem vam dok ste puni motivacije, dok još uvijek jedva čekate školu, jedva čekate da učite jer ste odmorni, napravite papiriće ili da napišete u svoj dnevnik neke lepe citate i da se motivišete za školsku godinu, tako da kasnije kada vam padne motivacija, kada budete umorni od učenja, možete da pogledate kako ste nekada bili motivisani i onda će vas to, kao što sam već rekla, motivisati da nastavite da učite bolje i jače nego ikada, tako da možete pronaći neke cool quotes na Pinterestu kao što sam ja uradila, a iskreno možete i sami napisati zašto želite da učite ove školske godine, zašto želite da imate dobre ocene i slično. Tako da mislim da je to sjajna ideja za prosto sve ljude, jer normalno je da će vam pasti motivacija u toku školske godine, mi smo svi ljudi i to je prirodna stvar, znam po sebi, ali na početku smo uvijek onako puni motivacije i mislim da treba to da iskoristimo za buduće sebe, što bi se rekla. Motiviše kada je školska godina jeste nov pribor, nove sveske, nove olovke, nove pernice i sl. Tako da idite u back to school shopping i kupite neke nove planere, kao što sam rekla u prethodnoj ideji, neke nove sveske, olovke, gumice i mislim da će vam biti jako slatko i evo ćete čekati da krenete u školu da iskoristite to što pre. Naredna ideja jeste drugačija, u pitanju je užina koju možete nositi na fakultet ili u školu, možete jesti pre škole, posle škole, sve jedno, uglavnom ovo je nešto što ja stalno volim da grickam i super jer je zdravo i miks je slatkog i slanog, tako da nije previše slatko, nije previše slano. Stavila sam ovaj hleb da se tostira koji ima neke semenke u sebi koje su jako zdrave, nakon toga sam isekla bananu i pripremila kikiriki puter. Kikiriki puter sam stavila na hleb, a preko toga banane i to je veoma zdravo i mislim da će vam dati tu neku energiju i snagu da nastavite sa danom u školi, možete spakovati one slatke lanče
lunch pakete koji imaju da se kupe. Ako vas zanima još saveta za ishranu kada je škola u pitanju, pogledajte moj prošlogodišnji video jer sam vam dala neke cool ideje za užinu koju možete lako nositi i transportovati do škole. Tako da, to bi bilo to, prijatno i čujemo se! I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao, mislim da je jako zanimljiv i da je malo drugačiji od vlogova, jer često radim vlogove što je naravno moj omiljeni content, ali mislim da treba nekad promijeniti za vas koji volite ovaj tip videa, tako da nadam se da ste uživali svi i mi se vidimo i čujemo uskoro u novom videu. Ćao!